Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine gospođo Gojković, mi narodni poslanici Nove stranke predlažemo da se u dnevni red 5. sednice drugog redovnog zasedanja, što je ova sednica, poštovana gospodo, uvrsti i rasprava o našem predlogu zakona o dopunama zakona o visokom obrazovanju. Ja ću i danas po ko zna koji put da opišem ovde narodnim poslanicima, pre svega iz vladajuće koalicije, šta je sadržina predloga zakona o koje mi predlažemo da se raspravlja danas na sednici Narodne skupštine. Mi predlažemo da se u zakonu o visokom obrazovanju u članu 4 doda nova tačka 1a koja glasi, poštovana gospodo, akademska čestitost. Predlažemo i da se posle člana 5 zakona o visokom obrazovanju doda član 5a u kojem treba dopisati da se akademska čestitost zasniva na samostalnoj izradi pisanih radova i striktnom poštovanju tuđih autorskih prava, poštovana gospodo. Napominjemo ovde da je plagijat najteži prekršaj principa akademske čestitosti, poštovana gospodo, i smatram da je dužnost nas, narodnih poslanika, koji delamo ovde u našoj centralnoj političkoj instituciji, da na primereni način, poštovana predsednice Narodne skupštine, reagujemo na poplavu plagijata sa kojom smo naročito suočeni od maja prošle 2014. godine. Mi koji delamo u ime institucije ovde, u ime Narodne skupštine, treba da budemo prvi koji ćemo da ukažemo na važnost principa akademske čestitosti i time što ćemo taj princip da uvrstimo kao jedan od osnovnih principa visokog obrazovanja, a ti principi su zabeleženi u članu 4 Zakona o visokom obrazovanju. Poštovana predsednice Gojković, ja smatram da nijedan narodni poslanik ovde, ni gospodin Babić, ni Martinović, ni Orlić, neće imati pravo, niti bilo kakvu vrstu legitimiteta, da se pozivaju na akademsku čestitost, poštovana gospođo Gojković, ovde, tokom naših rasprava o drugim predlozima zakona, ako danas ne glasaju da se u dnevni red ove sednice uvrsti naš predlog zakona o dopunama zakona o visokom obrazovanju. Ko danas ne glasa za akademsku čestitost, gubi pravo da se poziva na taj veliki princip u našim daljim raspravama, poštovana gospodo i gospođo Gojković. Hvala, vreme, nemojte pretite, molim vas, stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje, za je glasalo 19 protiv 1, uzdržan, niko nije glasao, 137 poslanika, konstatuje Skupština nije prihvatila predlog.